Sličan zadatak je bio i na probnom prijemnom ispitu pre nekoliko dana, ali čini mi se da je ovaj na prijemnom ispitu malo lakši nego onaj na probnom prijemnom. Ako ni zbog čega drugog, a ono zbog toga što je na probnom prijemnom parametar bio unutar apsolutnih zagrada. Za početak da ponovimo ideju koju ćemo koristiti za rešavanje ovog zadatka. Pretpostavimo da poznajemo grafik neke funkcije f od x, neka to bude plava funkcija, i takođe pretpostavimo da znamo grafik funkcije g od x, neka je to ova zelena funkcija. Tada je broj rešenja jednačine f od x jednako g od x zapravo broj presečnih tačaka ove dve funkcije. Primjera radi u ovo kako sam ja nacrtao, f i g jednačina f od x jednako g od x ima tačno dva rešenja i to su rešenja koje odgovaraju ovim presečnim tačkama. Dakle, ovom idejem ćemo se voditi kod rešavanja ovog 19. zadatka. Pre nego što pređemo na rešavanje samog zadatka, još nekoliko manipulacija sa grafikom funkcije koji će nam omogućiti da ovaj zadatak relativno jednostavno i uradimo prva, da tako kažem, manipulacija odnosi se na to kako izgledaju, ako nam je poznat, grafik funkcije f od x, kako tada izgleda grafik funkcije apsolutno f od x. Dakle, ovo je prva stvar koja će nam trebati, jer očigledno pojavljaju se apsolutne zagrade sa leve strane znaka jednakosti. Recimo da je f od x neka funkcija ovog tipa, plava funkcija. Kako će gledati grafik funkcije apsolutno od f od x. Grafik te funkcije ostavlja tačke koje su iznad x. Ja ću sad ovako ispekidano crvenom linijom povući apsolutno f od x. Dakle, sve što je iznad x ose ostaje tu gde jeste, a sve što je ispod x ose preslikava se osnom simetrom u odnosu na x osu. I ovaj crveni grafik odgovara funkciji apsolutno f od x. Druga manipulacija koja će nam trebati jeste da vidimo kako će izgledati funkcija minus f od x ako nam je poznata funkcija f od x. I recimo neka je funkcija f od x ovako plavom bojem data. Šta znači minus f od x? Pa to znači da ukoliko je vrednost funkcije bila 3, kada dodamo znak minus, vrednost funkcije će biti minus 3 ako je vrednost funkcije bila minus 2, kada dodam ovaj minus ispred, vrednost funkcije će biti 2, što znači da grafik funkcije f od x je zapravo, dobija se kada se grafik funkcije f preslika osnom simetrijom u odnosu na x osu. Zelenom bojom je dakle grafik funkcije minus f od x. I poslednja, treća manipulacija tiče se a, toga da, Ako znamo kak grafik funkcije f od x, kako ćemo odrediti uh, grafik funkcije f od x, pa plus 2? Nacrtaću, pa evo recimo jednu parabolu. Ovo je f od x funkcija. Uh, kako će izgledati grafik funkcije f od x plus 2? Pa svaka tačka uh, će se poveć, za svaku tačku će se povećati y koordinata za 2. x ostaje isto, y se povećava za 2, to zapravo znači da je grafik te funkcije istog oblika kao i grafik funkcije f od x, samo što je podignut, da tako kažem, na gore za 2. pomoću ove tri manipulacije, ovaj je naš zadatak ćemo rešiti u svega par koraka. Brišemo ekran i nastavljamo sa zadatkom. Obeležit ćemo Levu stranu ove naše jednačine plavom bojom i neka ovo bude neka funkcija f od x. Desnu stranu obeležit ćemo zelenom bojom i neka ovo bude neka funkcija g od x. Dakle, naš cilj je da skiciramo grafik funkcije f od x, skiciramo grafik funkcije g od x i izbrojimo presečne tačke ta dva grafika, odnosno zanimaće nas koliki je najveći broj presečnih tačaka ta dva grafika. Da bi skicirali grafik funkcije f od x, uh, uradit ćemo zapravo to u nekoliko koraka. Uh, prvi korak, ja ću sad opisati ovde sa strane, prva funkcija čiji ćemo grafik skicirati biće x minus x na kvadrat. Druga funkcija biće apsolutna vrednost prve funkcije, možemo da napišemo i ovako, apsolutno od x minus x na kvadrat. Treća funkcija biće minus... Druga funkcija, dakle, minus y2, odnosno minus apsolutna vrednost od x minus x na kvadrat. Četvrta funkcija, y4, biće 2 minus y3, mogao sam da kažem, odnosno 2 plus y3, pardon. A to je isto što i 2 minus pod apsolutnom x minus x na kvadrat. I peta funkcija, bit će apsolutno od y4, odnosno baš naša funkcija x. I ja ću ove funkcije skicirati različitim brojama, bojama i stavljaću legendu pored svake od ovih uh, funkcija koje sam ispisao, tako da ćete lakše moći da pratite šta se ovde dešava. Neću se truditi da grafik bude pretredno precizan, uh, tako da nemojte zameriti to što će podeoci možda biti a nesrazmerni na x i na y osi. Da krenemo, dakle funkcija y1 to je nekonveksna parabola, zbog toga što je znak ispred kvadratnog člana negativan i nule su 0 i 1. Dakle preseci sa x osom su 0 i 1. I ja ću ovako provući crtati nekakvu nekonveksnu parabolu. Evo ovako. Smatrajući da su Ovi preseci sa x801 crna tačka označava da je to crni grafik nacrtan crnom bojem. Sada ćemo koristiti crvenu boju i nacrtaćemo grafik funkcije apsolutno od y1. Kao što smo rekli, apsolutna vrednost ne dira deo grafika koji je iznad x ose. Ja ću sad ovako taj deo grafika kidanom crvenom nacrtati, a sve ono što je bilo ispod x ose preslikava osnom simetrijom u odnosu na x-osu. Dakle, grafik funkcije y2 bi trebalo da izgleda ovako nešto. To je ovaj grafik s crvenom isprekidnom linijom koji je nacrtan. Možemo da nastavimo dalje. Sada ćemo koristiti neku drugu boju, recimo naranđastu. A, crtamo grafik funkcije minus y2. Minus y2, videli smo malo čas kod one, one, tri manipulacije, čini mi se da je to bila druga u nizu, zapravo čitavu funkciju preslikavamo u odnosu na x osu. I evo kako bi sad taj grafik trebalo da izgleda, to ću nacrtati baš ovom naranđastom bojem. Ovde malo ovako. Dakle, ovo je bio grafik funkcije. Uh, uradio sam nešto što nije trebalo ovo bi bio grafik funkcije y3. On izgleda otprilike ovako. Naranđasti grafik. Idemo na grafik y4. Njega ću nacrtati ljubičastom bojom. I grafik y4 je zapravo 2 plus grafik 2 plus y3. Što znači da ćemo mi funkciju y3 podići za 2 na više. Ako ovu funkciju podignemo za 2 na više, grafik ove funkcije y4 bi trebalo da izgleda otprilike ovako nešto. Dakle, ovo je y4. I na kraju plavom bojom, grafik funkcije f od x, f od x je zapravo apsolutna vrednost od y4. I sada ću ovo malo debljom bojom, ovaj, plavom bojom veće debljine nacrtati grafik funkcije. I to naravno tako što sve što je bilo iznad x ose, ostaje iznad x ose. Evo recimo ovako. A deo grafika koji je bio ispod x ose preslikavamo osnom simetrijom u odnosu na x osu. Evo ga. Recimo ovako nešto. I ovo je grafik funkcije f od x, odnosno grafik leve strane ove naše jednačine. Zelenom bojom ćemo nacrtati i grafik funkcije g od x. Naravno, kako je g od x jednako p, gd je p realan parametar, grafik ove funkcije je prava koja je paralelna x osi. Ja ću sad povući nekoliko takvih pravih. Ova prva prava odgovara vrednosti p koja je negativna. Šta se dešava ukoliko je vrednost p nula? Grafik funkcije se naravno poklapa sa x osom. Ako je grafik funkcije malo veći od nula, odnosno ako je p malo veći od nula, između možda jedna polovina, i ovde sam rekao možda budući da sam ja ove grafike crtao bez neke velike tačnosti, recimo da je ta jedna polovina baš ovde. Šta se dešava sa brojem presrečnih tačaka, odnosno šta se dešava sa brojem rešenja naše jednačine? Ukoliko je p negativno, broj preseka između plavog i zelenog grafika je nula, pa je broj rešenja nula. Ukoliko je p jednako nula, tada postoje dve presečne tačke i obe presečne tačke su na x osi, što znači da naša jednačina ima dva rešenja. Ukoliko je p jednako jedna polovina, možda jedna polovina, dakle ovo što je treća prava koja je nacrtana, broj presečnih tačaka je 4. I ove presečne tačke, odgovaraju rešenjima odgovarajući jednačine. Dakle, broj rešenja jednačine je 4. Koliki je najveći mogući broj rešenja, ukoliko znamo da je grafik funkcije g od x paralelan x osi? Ostavit ću ovde ovu nepoznatu vrednost u kvadratiću, pa vi, ako imate vremena, slobodno možete računati za koje p će ova jednačina imati tačno 6 kvadratica različitih rešenja, ujedno je to i najveći mogući broj rešenja ove jednačine, jer je broj presečnih tačaka, plave i zelene funkcije, najviše šesti. To su upravo ovih šest tačaka crvenih koje bojim. Dakle, ova jednačina može imati najviše šest različitih realnih rešenja, odnosno tačan odgovor u devetnestom zadatku je odgovor pod B. Cholera, pażni, pastrze!